I pozna se me došli kako da vam ovo sada saopštim. Prestajemo sa snimanjem Minecraft preživljavanje single player, da. Znači ljudi moji, ovdje ću ja prestati snimati Minecraft preživljavanje, ali imat će Minecraft Hunger Games. Znači to ću snimati, ali Minecraft preživljavanje to neće biti više. Znači ovo je epizoda gdje završavamo snimanje sa Minecraft preživljavanje naravno. A ja ću igrati sa, ne znam da li će moj drug hoći da igramo Hunger Games, znači vidjet ćemo. A ja mislim da će hoći. Da. Evo ljudi, to je jedna velika pećina. Kao i vi što vidite to. Ima tu svašta da se istražuje, sve da se pređe. Ali ljudi, to je to. Mislim, nećemo još završiti ovaj klip, ali za sada. Znači ovaj klip će trajati jedno 5 minuta, otprilike. Skrči! Sada kada izađemo na površinu, tu ćemo završiti ovu epizodu. Prestajemo više snimati Minecraft preživljavanje. Ne! Ljudi moji, sada ću se pojaviti tamo. Evo kao što vidite. Evo, gdje si pauče? Kako si pauče? Znači ljudi, oprostit ćemo se od moju kuticu, moje stvari. Tu tamo kuticu, sad ću vam pokazati samo da ubijem ovog prokletog pauka. Pauč umri. Od ovog. Tu je 100 za enchantovan. Znači oprostit ću se od ovoga. I sve to. I sada ti su lepi. Dolepi se. Dođi. Tu si pauk, kako će onda su lepi u mrežu. Čim svane ljudi moji novi dan, ja ću tu završiti ovu epizodu. Sad mi spava. Jebalo vas nema. Hajdemo. Nešto za kupanje. To je ok. O, kakav čistka. Ljudi moji, sada ćemo mi to tu iskopati prostor gdje možemo spavati. I tu ćemo završiti ovu epizodu za Minecraft preživljavanje. Ja mislim sada da mogu. Mogu. Ljudi moji, to bi bilo to sve za ovu završnu epizodu Minecrafta preživljavanja. Sada ćemo završiti ovo sve. To je moja mini baštica. Pauče, zašto si spavao nad mojim krovom? Ti stani. Ajde, roka. Evo, šta sam naredio? Ne dam, baguje. Ljudi moji, to bi bilo to sve za ovu završnu epizodu. I prestajemo više snimati, to sam napomenuo 100 puta. Ljudi moji, to bi bilo to sve za ovu epizodu. Vidimo se u Hunger Games. Da. I to je to.